Софи мислела сам можеш играти одну игру со мном. Која ти игру, Дуда? Па, оно, игру да ми говориш данас, ако ово је питање. Ајде, може, идемо пробати. Па, јел ти је лјепо са мном? Да. Јер волиш ићу шетње са мном? Да. Јел волиш јести слаткише? Наравно, ще волим јести, да. Јел волиш мене? Хи-хи-хи, наравно, Дуду, да. Хочеш ли се онда удати за мене? Хи-хи, да. О, удати! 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 Су зверичи! Opet došli su, to je baš cute, idemo s njima van. Da, Sofi, moja draga, udati, gle prsten. Ajme, kako lijepi prsten, predivan je, Dudo, hoću, da. O, jako te volim. O, Sofi moja, evo ti prsten. Evo ga, predivno ti stoji, draga, prekrasno. Joj, da, ja nosim prsten na nozi, tako mi je lakše. Jedva čekam da kažem ostalim zvjerićima ekipa, idemo im reći, Dudo. Pa neki već i znaju, ali idemo, ajmo. Ej, Duda, dođi, vidim Pericu i Žogija i Kiću, oni se sunčaju. Ja, Kiću, kako si smiješan, pa što se moraš tako na opačke sunčati? Po toga mi je najugodnije, uživam baš tako. Ja sunčam trbu da malo pocrni, taj moj trbu sam je nekakav bljed, vidite, ekipa. Čekaj, Sofija, ti to imaš prsten ili mi se čini ovako na opačke? Hihi, ne čini ti se, Kiću, imam, da, gledaj kako je lijep, Duda me zaprosio. Što stvarno, zaprosio te, pa čestitam. Joj, isto čestitam, joj, super, bit će vjenčanje. Hvala vam, dečki, ej, Dudo, dođi. Ume, čestitamo ti, Dudo, svaka čast. Oh, nema na čemu, dečki, ipak se ja prvi ženim. Haha, ekipa, prvi se ženim od svih zvjerića dva, yes. Čekaj, ekipa, mi se prvi vjenčamo od svih zvjerića dva i zato ne propustite naš idući video. Obavezno stisnite onaj zvonce za notifikaciju jer nećete, inače ćete propustiti naš video, ali YouTube nam baš ne prikazuje vama u pojavljivanjima. Tako da obavezno zvonce za notifikaciju, ekipa, obavezno da vidite naše vjenčanje. Ćao, ekipa! To su zvjerići, opet došli su, to je baš cute, idemo s njima van.